Mi smo danas ovde u Briselu, imam seriju sastanaka sa evropskim zvaničnicima, sastaću se sa Dirkom Bekerskom, Evropskom agencijom za klimu, infrastrukturu i životnu sredinu, Vladimirom Bilčikom, izvestiocem Evropskog parlamenta za Srbiju, a sutra ću se sresti sa Oliverom Varheljijem, velikim prijateljem Srbije. Sve njih ću informisati o velikim investicionim poduhvatima koje Srbija trenutno sprovodi, sve infrastrukturne projekte koje mi sprovodimo, sprovodimo da bi se što pre integrisali i povezali sa Evropom. Naše strateško opredeljenje je da postanemo članovi Evropske unije što pre možemo.